obićemo danas da na ovom sastanku na neki način uporedimo podatke kakve je stanje ekonomije u svetu, u Srbiji i u Pirotu. Pa, kako da kažem, u svetu se stvari poboljšavaju, a nadam se će i u Pirotu tako biti. Mi imamo prosječni pad plata u Pirotu, već konstantan, tako da verovatno je potrebno da i mi ćemo na socijalno-ekonomskom savetu predložimo neke mere koje bi mogle da se uradi i se na neki način poboljšava privredna situacija u Pirotu. Treba uraditi opsežan i, kažem, kvalitetan dokument koji će sagledati sve aspekte. Mi smo malo pažnje posvetili malim srednjim preduzećima. Tako da, verovatno, treba preduzetnici i malim srednjim preduzećima uz mere koje daje država da imamo neke mere lokalne samouprave.